Da, sad sam rekla baš, ako zamisli, ja na primjer nisam ni znala za to sa pivom. Mislim, ja saznam ovdje za stolom i za svoje neke situacije koje su meni bliske, a kamoli za njih. I sebe kad vidiš ne veruješ, da. To je bilo i sa Slađom i sa Miljanom. A ne bi to s kim je bilo, da, ne bi to s kim gore. Potpuno je nevažno sa kim je bilo, nije to suština. Slađom i sa Miljanom je bilo. Nije suština sa kim ti radio. Poenta je da dok se niste vi smuvali, ti si sa njom igrao na žurci, tražio si pivu da vas dvoje dijelite, sa njom si provodio vrijeme, ja sam svaku žurku, mislim kako oni obraćao pažnju kad su stalno bili zajedno, kad nisu smjeli da budu zajedno. Jer sad kad su zaista zajedno, on to pivo i to vino koje su zajedno pili dijeli sa svim ženama, sem sa njom. Ona na žurci igra sa svima, sem sa Terzom. Ljudi, to je činjenica. Vjeruj mi da je tako, ne, ovo je vjeruj mi tako, ja sam obratila pažnju na to, mislim kao igram ja, ali vidim što se dešava. Sofija i Terza od kad su ušli u vezu, pivo i vino više ih ne spaja kao što je ranije to radilo kada su išli kod drveta i traže zadatak da bi džuskali, da bi, da kažem, našli povod da budu zajedno, svi smo znali da se zapravo muvaju. A sada to isto pivo završava, nebitno je to rekao si kod Slađe, kod Ene, kod nebitno je neke druge Sofije i više. I meni je čudno, iskreno, mislim, isto da se ne lažemo. Iskreno, kao što Mića da. Kaže, ovdje se zbog pogleda, veze, kakve završavaju, haos se dešava. Meni je čudno kako Sofija nije ranije reagovala, iskreno. Svaka čast kako je strpila, ja. Još da. Ne, stvarno, mislim, evo već prebledeo gale. I ne mislim uopšte sad, kao što sam mislila za nju ranije, da traži neku sitnicu da ga ostavi, da nije zaljubljena, apsolutno sad to ne mislim. Promenila si mišljenje. Da. E tako mnogi od vas i svi iz polja i do jula. Sad je ona ta već koja je, da kažem, istrpila pod navodnicima par tih njegovih kiksova i negdje prosto odlučila je da pokaže stav da ne može tako, gdje se on odmah, da kažem, što mi se ne dopada, on se odmah povukao. Tako je, ona njemu rekla, ajde na pauzu, da stavimo ono raskinu. Možda ne bi bili ni cijeli dan. Nije ni razlog, obzirom da si prikazao da je ta emocija. Ona možda njega i testira, kaže, ajmo na pauzu, od raskine. Pa možda ne bi ni jedan dan bili na pauzi. Tako je, tako. Život mi se sjebo, druže, zbog nje i ona mene da stavlja na pauzu. Pa kao da smo u radnom odnosu da ona mene na pauzu stavlja. Ne, ovo je najrealniji moj mišlj. Koji kompleks si, Mićo? Anđela, zamisli prvi put kad si ti njemu nešto zavljala da te ladio. Pa rekli bi ljudi, pa ovo je... Pa tako je, da. Odmah. Ne, on je to prihvatio kao da je to jedva čekao. Jer znaš, meni je primjer da dođe neko da mi kaže pauza, da smo u vezi, okej, naručio mi se u sekundi, ali posle 5 minuta, koja bre pauza? Tako je. Teza, jel misliš da si možda malo reagovao prenagljeno? Ne, nisam, zato što vidim, slažem se s kadrom i se ša u potpunosti. A ti se slažeš jer ti se dopada? Ne, slažem se zato što ona meni sada sve nabraja. Nabraja, priču sam danas i sa Karićem malo isto o tu te... Evo, može i on da kaže. On je doktor za ljubav. Da. Samo je suština, Maj. Ona priprema teren, ima 2-3 sedmice. Ali morala da ima pomalo... Djevojka koja priprema teren, nema seks ovdje, bre! A dobro, to su neke druge stvari, ali mora. Ljudi moji, pa ne bi imala seks s tobom, doće se ogradi. Šta je s tobom? Da vas dve gorite. A, čujemo malo nekog iskusnog, a ne... Kaže kadro, pripada 3 da ode, pošto je ušlo, ne znam šta, Mićo, da se jebe na televiziji, da bi dobila šta se viće. Ne, nego... Nije laganica, ona je rekla da ne bi imala seks, imala, znači da je ona odlepila za njim. Bravo, Ivana, ko je voli, voli, ko ne voli, gaze mašinama. Tako je, izvoli Kačavenda. Niko nije realno. No. Ti se slažeš da je jedno čekao da čuje pauzu tu? Tako je, sad ne spiraju jedno drugo i ne... Pa da spadne poslije taj pomirbeni toga, možda loži, šta on sad radi, ne znam. To on sad namjerno seli kao iz kreveta. Šta su radili ovo? I to mi nigdje veze. To ćemo vidjeti večeras. Hvala, da čujemo Milenu. Milena, dobroveče. Ko se od koga ovo ograđuje? Ne, ograđuje se, ograđuje se Terza. Mi smo danas razgovarali, ja sam imala drugačije mišljenje, međutim sve više i ja menjam mišljenje u odnosu na Sofiju. Sofija do sad dok je ćutala, dok su je gazili redom, sad kad ustaje i iznosi mišljenje, ja sam kod nje večeras vidjela da je direktna, vidjela sam to i danas. Apsolutno se slažem da ima potpune razloge za sumnju. Ono što Sofija ne zna iz prethodne sezone, kada je Terza prevario Milicu u 2 navrata, to nije uradio pijen.
nego trezan. A ti reče danas meni kad se venda da je ona nikad je nisi videla na rođendanu da igra sa Škaterićem, da joj se trlja. Ali možda sačekaš? Jel možda sačekaš? Ko? Ko je kad se venda danas meni reče? Jel možeš da sačekaš? Ja? E, nije istina. Kad igraš sa Škaterićem, ali zamiri se kad se sipa pilu. Sačekaj, sačekaj. E, viš kako to ide nerealno? Kako se nerealno? Evo Milena će da nas izrašeta sve. Ja i ne igram. Nisam ja to jel mogu da, jel možete da sačekate da završe? Možda mi ne dižeš pet skakača, jebote. Ne igram, ja kad igram. Zašto ti ne odgovara? Izvini, zabole me kurac. Da, jedno sam rekla danas, da, kažem sad drugo. Sad ću da objasnim sve. Okej, slušamo Milenu. E, ovaj, što se tiče ovoga, nisam završila jer mi uskače 19 ljudi. Svi su ovde pomalo u pravu na neki način. Ja sam danas rekla jednu stvar, sada mislim potpuno nešto drugačije. Meni je potpuno jasno i sada prvi put čujem vezano za klip da ona, da, polako počinje da bude ljubomorna. Što je apsolutno logično. Tako je. Ako pričamo o pripremi terena, onda bi ona bila taktična i pripremala teren da uđe u vezu. Ona to nije uradila. Ne vidim razlog da priprema teren da izađe iz veze. Što se tiče ovoga, moram da kažem da je Terza rekao već na žurci utorak, dok je bio trezan apsolutno, da neće davati pivo Eni, što se u hodu i primetilo da je bio potpuno svestan da ona kod njega i munje dolazi zbog piva. Jeste, rekao je to. Jeste. To smo kasnije i videli kad se malo žurka zakuktala, da je ona prilazila, dolazila, išla okolo, to sam već komentarisala, na što ona večeras kaže da ne vidi da je problem u vezama, samo možda u ovoj, ne, ona je problem u dve veze i u svojoj potencijalnoj sa Pejom. Znači, što se toga tiče, prizor je bio odvratan, to Sofija nije videla, videla sam ja, videli su određeni učesnici, kako to izgleda, gde ona kaže nije pena, pena ili bez pene, sam postupak je ogavan. Danas sam ja komentarisala, prvi put jeste, sam videla Sofiju u topiću, u onim hjelankama da se tu njiše, Škatarić je bio pored, ja nisam u tom trenutku uopšte znala da je ona Terzu stavila na pauzu, uopšte mi se s jedne strane to nije dopalo, s druge strane ono ženski ja bi uradila i mnogo gore. Ona da je htjela, bila bi ovdje s kim je želila, da, devojka, naravno, budimo realni. Naravno, e sad. Nemo baš sa svima da se misle, pronađu svi, ali je mogla da zavede mnogi da je htjela, Škatarić je ušao ko slobodan. Ono što Terza se i ne seća, verovatno, stvari koje je on rekao u vešeraju, da, nakon žurke, gde je potpuno prebacio, neka bi odmah digla sidru i otišla. Danas je Dača bio u pravu kada je komentarisao, to je bio nastavak pitanja, da je ona pogrešila. Da. Ok, jeste, i bila je netaktična kada je rekla, htjela da izazove reakciju. Međutim, ok, ali to je jedna njena greška u odnosu na 16 njegovih. Ne mislim ja da bi Terza nju prevario, to će pre da uradi Munja, to smo već svi jasno videli, ali znam da joj smeta odnos Munje i Terze i to njihovo rekla ponašanje na žurci. Rekla je da on nije prijatelj, ne bi mu guro alkohol, da je mu je prijatelj. Da, to sam rekla za sto. I Milica te nije volela. Potpuno mi je jasno sada da definitivno ona ima svoje razloge. Ja ne vidim ovo kao pripremu terena. Ona što pušta rovca kao žena, pustila bi svaka. Definitivno, on je ono jutro rekao da se kaje, da mu je žao Milice. Ustao i izvinio se. Ja sada nju kad slušam direktno šta priča, Sofija nije ni malo ni glupa, ni naivna, to smo konstatovali. Međutim, ono što mi se sada dopada, počela je da priča. I direktna je vrlo, koliko god ljudima ne vole što nije glasna, ona je direktna. Jeste, skroz direktna. Skroz direktna, ovo mi se sad dopalo. Ne mogu, ja sad razmišljam, u odnosu na danas, na ovo što je Dača rekao, nije trebalo tako da postupi, pa jebi ga, ne možemo i njoj sad za svaki postupak, ovaj ženski, da skidamo glavu. Zamisli da nije izljubomorisala ni za šta, pa bilo bi šta ovo, hoće s njim, joj, namazana lisica. Naravno da nema nikakvu reakciju i tako dalje. Meni je sad jasno da je ona njega pecnula, ima negde puno pravo. Ne mislim uopšte da se Sofija boji Milicinog ulaska. Šta god ljudi mislili, ona da se mislila ne bi ušla u ovaj odnos. I najmanje šta ona ima ovdje, to je sa Milicom, da, ima on. Tako da, definitivno sad u ovom trenutku potpuno mi je jasna kao dan. Hvala kumu, idemo na reklamu i vraćamo se. Ne može, u klipu ona jasno govori. Ali jedna stvar, ne može tebi...